Tržni centri i uslužne delatnosti moći će da rade do 20 časova uz mere kontrole, izjavio je član kriznog štaba Branislav Tiodorović i istakao da je ta mera oročena do petka. Mere stupaju na snagu odmah, a trebalo bi da danas budu usvojene na sednici vlade Srbije, naveo je Tiodorović. Prema njegovim rečima, ove odluke predviđaju da kafići i restorani rade bez muzike. Na današnjoj sednici, prema njegovim rečima, nije bilo reči o merama koje će važiti za novu godinu, već će se o tome raspravljati na sednici u petak. Epidemiolog Predrag Kon izjavio je juče da je medicinski deo kriznog štaba apsolutno protiv popuštanja bilo kakvih mera, ali da je realnost takva kakva je i da će to još videti. Kada je reč o dočeku nove godine, Kon je istakao da nije tajna da su lekari iz kriznog štaba preporučivali ograničenje kretanja od 19 do 5 ujutru, ali da za sada za tim nema potrebe. Uobičajen doček nije realna opcija i to bi bilo katastrofalno, rekao je Kon i dodao da je epidemijska situacija i dalje nepovoljna i da se dešava da nema mesta u bolnicama.